Je, Big Vlogs. Danas ćemo jednu youtubersku klasičnu temu da obrađujemo, a to je reagovanje na moje stare videe. Dakle, evo, odupirao sam se do sada ovim reakcijama i to. Nisam ni razmišljao o tome kako bih ja to odradio, ali evo, sad ću preko Kamtazije da odradim. Tako da, kanal je već star, 4 godine, da. Tako da imam materijala za reagovanje, da vidimo kakav sam bio na početku. Ja sam i zaboravio već na te stare videe, bit će malo ona sećanja, kad dok smo ovako u karantinu, tamo da se vratimo, stare dane, da imamo kako je počelo, ja za vas, možda bude nekog zabavnog sadržaja, možda se zajedno nasmejemo mojim blamovima, možda naučite nešto, dakle, kako biti bolji youtuber. Mislim, ne mislim da sam ja neki dobar youtuber, ali bio sam mnogo loš na početku, verovatno, pa možemo zajedno da prokomentarišemo moje neuspehe. Inače, u tom retro tonu nosim ovu originala, Marc Ecko Dux, koji imao sam ga u srednjoj, tad je još negde bio onako cool, Marc Ecko. Dobar Dux, topao. Sam malo izbledelo ovo zlato, ali nema veze. Uglavnom, sad ću ja, što mi treba, treba mi slušalice. I da uključim Camtasiju i idemo, da sklonim bookmark bar, da ne vidite šta mi je u bookmarcima. I idemo. Dakle, idemo na Nigi Vlogs YouTube kanal. Naravno, iz inkognito prozora sam. Da vidimo šta ima dalje. Idemo na videos. Videos, videos, sort by. Data edit oldest. Dakle, oldest videos. Da imamo najstarije moje videe. Inače, ne znam kako će ovaj Camtasia da pogoni ovo. Da će seckati, ali trudit ću se. Valjda ovaj neće seckati. Vidjet ćemo već kako ću ja to montirati. Dakle, najstariji video, inače da kažem nešto o početku mog kanala. Dakle, najstariji video, unboxing Jordan petica i belih. Zašto i kako sam počeo kanal? Pa eto, ja sam razvio sam neki internet marketing, neku šljaku. Radio sam, napustio sam fakultet, dakle, i to u četvrtoj godini. Mada imao sam više od četvrte godine nepoloženo, ali dobro. Zašto sam uzimao dosta para i batalio sve to. Rekao, neću ja da idem tamo, ono, da me smaraju ovi, da me muče asistenti tamo, i to. I onda sam, kako zove, rekao, lepo, šta bi mogu još da radim? Pošto sam pratio youtubera neke, pratio sam onog Roman Atwooda, onog što je snimao prankove, Roman Atwood, Vitali i onaj treći, Denis Raudi, ako se neko seća uopšte tako trećeg. Uglavnom, oni su podesla imali vlogove neke, dakle, taj Roman je prešao skroz iz prankova u vlog igru. I Vitalij je isto pokušao nešto sa vlogovima, ali nije mu baš uspelo. Inače, Vitalij sad ima sajt gdje snima prankove sa golotinjom i uzima baš ogromne pare od toga. Pretplata mu je 10 dolara. Inače, evo, već 4 minuta prošlo snimanja, ja se raspričao, nisam nijedan video pustio. Da, uglavnom, ja sam teo da napravim neki sadržaj, pa sam onda, pošto sam kupao patike dosta, rekao, mogo bi to da unboxujem patike, to nije bilo takvog sadržaja, da neko priča o patikama, malo da diskutuje. I eto, ja sam, mada brat Max, koji mi je inače sredio ove Jordan petice da bi mi jeftinije, mi je, on je snimao neke unboxinge, ali nije ništa pričao. Uglavnom, evo, pokrećemo sad ovaj video, da vidimo. Kreće iz početka. Šta to imamo tu? Šta to imamo tu? Novo bacanje para za Nigija. Skuči! Novo bacanje para za Nigija. Inače, ubacivao sam ovaj jedini, ja mislim, vlog da sam ubacivao te efekte. I malo sam izmontirao nekako, sviđa mi se kako sam montirao ovdje. Iz tog prvog lica, kao pogled. Siruplek, stay sick. Inače, Siruplek, da, to je bila moja marka od deće koju sam sa još jednim likom pokrenuo. I prodali smo dosta, ali smo se nešto sporečkali oko nekih drugih stvari. A sada, da odpakujemo ovo. Kako mazimo ovu. Kako mazimo kutiju. Nož. Na jednom rukom, ali što da se radi? Što da se radi? I pošto je kama skinuta, vreme je da se otkrije. Inače, čudno da mi nisu i ovo blokirali iz IDJ-a, zato što su blokirali. Air Jordan. Blokirali sam iz IDJ-a sve to, dakle što sam ubacivao Jordanke, moju pesmu Jordanke koja je na Besiviti kanalu. Pa je retro.
Dakle, retro petice koje su izašle 1990. godine prvi put. Malo mi čudni glas zvuči. Jedna od njih je bila Black Metallic Silver. Koja kako sam se kao, znaš, pauzirao, znaš, sam razmišljao što ću kažiti. Sada je... Vat retrovane. Dobre patike, više dobro, da ne davimo dalje. Za pera, u svemu drugo vidimo kako izgledaju na nogama patike. Ne, kako izgledaju na nogama. Aha, ovo mi nisu blokirali, ovo je melodija i Jordanki, ali ovo je ona, samo ona prateća melodija. Dobro, da ipak mi mutujemo to. Dobro, skodamo patikama. Da, ja ih tegovi tu, mada ih nisam puno koristio. Kako mi je preizgleda stan, bio je u ovoj prostraniji. Zašto nije bilo toliko ormara i gluposti. Ali dobro, sad živi i sestra sa mnom, sa ono tamo, tako da... Eto, bacam shout out za bas. Za patike. Tad je ovaj Max Street Life. I grupi Sneaker Market Đorđević, ovaj. Naravno, pogledajte Siru Plek. On je radio kao menadžer baza. I sad je menadžer TikShop. Ha, vidi me. Vlogs. Što sam ukočen, tako ne znam. Subscribeujte, lajkujte, komentarišite. A ja idem malo da se ošišem. E, tako. Bilo je premalo sna ovog. Treba bi i sad da se ošišem, zato što... Počeo sam bio da šišem na svaki desetak dana, ali eto, zbog ove situacije. Da vidimo dalji video. Posljednje vreme, posljednjih par dana. Ha, koji je outro. Da vidimo drugi video. Dnevni vlog Cake Beats žurka. E, ovo ne znam koliko ću moći da pustim zbog copyrighta, zašto ima, čudno mi nisu bacili. Ja, nigi oho, vlogs. Ovdje sam malo energičan. Samo Real OG Kmica će prepoznati ovu majicu. Shoutout za... Igravnica iz Rume, Kansas, da li je neko, nisam video komentare na ovom prošlom videu, da baš ti komentare da pogledam. Nice video, šta je ovo s neki botovi. What the f... Čudno. Oho, vidi dislike-ove, da i to. Nisam obratio pažnju, imam tako 3000 pregleda, ima ovaj 35 lajkova, 15 dislajkova. Zdenka. Vreme je za nove radne pobede. Da, majica, pisirovica Kansas. Kaskadiranje i loptanje. Novo kaskadiranje i loptanje. Ali pre toga, moramo da se istuširamo. I da provjerimo poruke na fejsu. Bez... Ajoj. Ajoj, ga zgopro. Ne vide i... Šta je ovo? Au. Istrčavam. Da vidimo. Dimitri je kralj. Sad će neko otkrije gdje živim. Moj brat Stankela. Tu smo nešto išli. Gija. Vreme je da idemo da kupimo neke delove momčači za kola. Ali bio mlad. Kamu, a ja sam bio mlad. Stari kečevi. Stari kečevi. Aha, ovo je, koja je ova pesma? Ovo... Zaboravio sam koja je ova pesma. Nešto kizrova, neki beat. Ne znam da li je neko snimao na to. Šta imaš da izjaviš? Raša, brat. Brat Raša. Evo, brat Raša. Brat... Nisam ga vidio 100 godina. Rašketa. Da, brat, vidi ga, lik stavio dete na put i gleda u kola. Baš ga briga. Dobro, da ne smaram, tu smo, išli smo u... Tu gdje smo radili taj Siru Plejako, gdje su nam štampali, uštampario. Evo ih, majice tu. Ali smo šljekali. Evo ga, šablon. Uuu, koji kidanje. Stay sick. Inače, malo ironično, nisam te da oblačim tu majicu, kao stay sick za ovu situaciju. Ovo je gol. Ovo je gol. Crvena day. Dobre felne. Bićeš moj, kunem ti se. Eto, tu sam, to je zakon privlačenja. Ja, vreme je da se krene. Treba se spremi za žurku od brata Jansera, Cake Beats. Je, je. Koje sam patike nosio tu. Tu su ratne boje, a tu je i jedno specijalno oružje za večeras. Stealth trojke, da. Stealth trojke. Hvala bratu Ivanu Vuloviću za ovo. Nadam se da večeras neće padati kiša. Dobro, ovdje, kod ovog stepija. U stanu crtača, to je.
Ništa, šta dalje ima? Da, tu je bila ekipa koje kakvih hipstera i... Dobro, ne treba, sad kreće muzika, dobro, tu... Da li ima tu neka zanimljiva scena? Inače, ovo je... A dobro, zamislite kakva je bila muzika. Čudno mislim, da, jeli smo kobasicu u klubu, to je Stepi brat doneo. Kobaju. I sekli se pare. Inače, to kofirčija bila, mislim, se pare, ono, rupetina. Bila je dobro fora. to su bili dani. Nostalgija me vata. Dok nismo jedni drugima skakali za vrat. Brat, da, tu su bili iz Beograda, neki crtači grafite. Vidi ga, ovo je Fear Beats. Skoro sam izborio kako izgleda. Sad imam bradu i cvikere. Ko je ovo? Unboxing. A ovo je ovaj Amer, Harlem Boys, da. Cvele. Cvele. Kako se vidio, da, Stay Sick. Ali smo reprezentovali. Tu mlade ove spiderke i madmašice. Da. Igrale oko nas. Neki su to večer bili zbarili. To jest, nisam ja, znam ko je, kako zove, lik. Neki demokrata, neki levičar. Istimo ovog lika. Da mu ribu pred njegovim očima, vodili ga kući, znači levičari, to je kod njih normalno da podeliš ribu s nekim i kog zove i lepo, ortak ono, njegovu ribu dok je ovaj gledao u krevet, pa. To je ovaj levica. Eto, bila je lepo, bila puno tad gore u firči. Baš su bile te cake žurke dobre. Onda su poslali, počeli da dolaze klijenci, uglavnom, dobro sad sam ja, možda zvučim kao ono, neki old head. Ali, mislim, tu je bilo, ti DJ-evi su isto svi stari od nas, ono, po 5-6 godina i više. Ja sam mator, tako oni, uglavnom, da, tu je bio iz Bosne, iz Republike Srpske, to jest, kako se zove taj DJ, zastavio mozak. Što je bio DJ od VIP-a, ja ga znam, kad smo mi nastupali kao predgrupa VIP-u, kad sam, ja imao veze sa Vasilitijem, Relji i smo nastupali kao predgrupa i taj njihov DJ je bio Nemanja Vasiljević, tako nešto, Vasiljković. Kako se zaboravio, kako se zove lik. Nisam ga vidio 100 godina isto. A bila je dobra žurka, baš. Ne znam je li tu bio Rista. E da, Stigu se iz boja. Vatra ekipu. Da vidimo u kakvom stavu si. Vatra DJ je bio. Damn! Da, jeli su tortu, to je bio kao rođendan kejka. Jeli su tortu i pala mi je torta na Jordanke. Uff, ispucali smo 15 minuta skoro, a dva videa sam pogledao. Nisam baš trebao možda da puštam cijele videe. Da imamo šta je sljedeće od videa. Sljedeće od videa... ne na most popular, nego... Date added oldest. Sljedeći od videa, okasnile vlog, da li to da puštam, da vidimo samo šta je to. Evo ga, Stay Sick, imaju smo i dukseve i majice i sve. Golub neki, da je promotam to. Da vidimo šta dalje ima. Golub bas. Bubuljice ovdje kod usta. Bubuljice kod usta. Evo koji snijem u 1085, 24 frame-a. Da imamo komentare dole. To je ta generacija, pozdrav kolega, Preradović. Ima to neki spaksa i naravno studio Sverte, Ljuba. 12 dislike-ova, dobar sam. Prijem se. Da, to sam sa GoPro-om radio, kao umivam se, prijem se nešto. Što je ovo? Beži. Mačke. Mali, ne kakav je ovo vlog? Jedno 10 dana pomešano u jedan video. Stan, 5 minuta, 3 minuta. Biće novih videa o studiju. Kako priča, je. Studiju. Nije studio, nego soba. E, tu smo imali, pogledajte, tu smo prodavali majice, bile su police. To se haslovalo. Mislim, više majica sam podijelio, ono nego što smo prodali. U stvari ne, lažem. U stvari ne. Nismo ništa prodali, ako slušam neko ko ne treba. Ali rokao sam face reklame. Išlo je to. Čak sam na ekskurziji, ono kad sam bio sad na ovom putovanju, kako zove upoznao sam neku djevojku iz Niša koja je kupila te naše majice, koju ne znamo ovako.
Da, to sam... Pa ćeš vjerovatno opet uzmeti to. Imaš to. Kako pričam, kada sam... Tako da, ko zna. Nije ni čudo što sam komentarisao, jednog da sam dragiran. Dobro da vidimo neki drugi video. Fake patike, dobro, to je samo priča neka o fake patikama, nešto mumlam. Nebitno, putovanje u Beč, e, to je dobar video. Putovanje u Beč, ovaj... 25.5.2016. Je, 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 Nigi Vlogs. Nigi je nazad u igri, posle dužeg vremena. Spremamo se, vreme je da se ide. Evo, tu sam još malo električni. Ide, ide se na koncert Freddie'a Gibbsa. Au. U Beč. U Beč. Yeah! Biće neverovatno. Sensational. Nigi. Šta ima da izjaviš, Djora? Brat Djora, inače u Ristinu je Hondi, vidit ćete ovaj video. Pita me nešto, to je neko što taj Ristin konkluzija. Gdje, gdje, evo nas. Na prvoj stanici. Ja ću se ovaj prvi deo vloga kao mi u Oružje kolima. Oružje spremno. Sirple. Ciru plek buraz. Od patika to se do promocija. Čarapa buraz. Naruči. Nije da su official meda škripi. Batana. Da, da. Žurim, žurim. Preko granice. Ja usputnje na osnovice. Kreška. Torbice, čujem je pare buraz. Aha. Kako je ovo, NATO bomba je. Dobro, ovo je autoput. Ima tu negdje ovo što sam morao da sečem pa da ponovo uploadujem za što. Jer Insta se žalio. Aha, Filip Višnjić beat. Dobro, to nije copyright, to možemo. Ovo je cijela pesma. To su bila vremena. Trap muzika. Nešto krtska ovo od GoPro-a non stop. Hondica. Real trap shit. Real trap shit. Bukvalno. Kako zove? Mislim da bi srebrn, da, pa ga ista posle ovaj u foliju stavio u crveno. Kako sam se smorio kad na 4.37 nije krenuo vers, brat Jaks komentarisa. Isto 8 dislike-ova. A ne znam gde su, bilo, bilo je tu neke komentara kao niste ništa pametno rekli, to je valjda na drugom dijelu. Tako je u Hrvatski. Ideš kroz mrak, pa na kraju je svetlo. Inače, tu smo se zeznuli u putu. Nešto smo bi pogrešno skrenuli. Ček, šta ste tu pitali? Ne, četiri puta gora, nego pre 3 sata. Četiri puta gora, nego pre 3 sata. Dobro, to je bio taj put u Beč, ceo put. Da ima smeštaj. Da, to je inače ovaj... Lepo. Ja sam to bez veze ušao na booking.com i rezervisao sam 200 eura na par dana. Postavljali komplikacije, smo stigli 4 sata. Zarezervisao sam 200 eura na par dana, taj stan neki, sam kliknuo na rezervu, nisam ih gledao ni šta ni ko. Ispostavljali da je to u centru Beča i da su Srbi vlasnici. Ili da barem Srbi rade, dočekali su nas Srpkinje neke. Kao momci kasnite, a mi trebali u 5 da dođemo, došli u 10 uveče, znaš što smo progreš skrenuli u Mađarskoj. Sada kasnije u Beč. Dobar, stan. Pristojan stan, ko sam svima bio. Inače, mogli smo se da se pobijemo s nekim crncem tu, to je snao. Riki, mogu da bude deo, drugi deo onog napad zombije. Tu smo išli da idem neke kobaje. Drugi deo... Šta ima tu dalje? Vlog iz Beča, drugi deo, da ima to što zanimljivo. Da, lepo, vandalizali smo. Vandalizovali smo Beč. A inače, Beč, ono skoro pusti, zato što ovaj... Bio neki katolički praznik, ovaj. Brat, kontam da u, ovaj, u normalno vreme ovdje nema mjesta za parking nikako u centru. To su... Nigi! Vreme, što su lijepe otići ovdje. Niti me što imam da izjavim. A, ovdje samo gledam i tad. Dobro, tu idemo. Idemo kroz parkove, nema ništa zanimljivo, ja mislim. Nešto lupetamo gluposti, idemo kroz parkove. Risto pokazuje sad. E, premota sam. Rista flexuje u svakoj prilici. Lagani flex, što bi rekla jedna njegova neobjavljena pesma. Lopta mi kaskadiram beat, evo, flex. Haha, Djora snima. Dobro snima, čovjek. Uglavnom, to je bilo to iz Beča, šta smo radili još, jeli smo kebab. Klasično, bečenje. Dobro, šta ima dalje? Imamo exit, da vis klipa i to, to nije ništa zanimljivo, nema, koliko ja znam.
Evo ovo ludi konj primećen, snimak. Ludi konj primećen. Evo, pokazuje pare. Inače, ovaj, taj snimak se proširio, tako ovaj, čuo sam, tako da, ne sam napio da čuo sam, uglavnom likovi pričaju kao nešto, onaj ludi konj, kao, vidio sam ja snimak, ima neki kao da je primećen, vinđi. I brat Radena, naravno, krti BG majica. U sredstvu nisam ni ja snimao, to je, ajde. Dule, aj Marinčić. Inače, ovaj sam banda, taj ovaj, režisera, on je sad scenarista, ovaj, radi scenarije za filmove. Njegov taj kum koji je režiser, ćera je snimao, oni sad rade ono, baš ozbiljne filmove, ozbiljne projekte. Šta kaže, šteta za ovakvog talenta spukao. Koji je ovo grad? Jel ima još neki zanimljiv snimak? Dvimo snimak... Ajde, unboxing. Je. Nigi, što sam nešto... Posle dužeg vremena... Propao u kaciji, sad sam bolje nešto. Mada nisam imao odgovore i dalje. Nešto novo. Malo se udeblja. Novi unboxing. Tad sam možda bio ovaj nešto. U fazi mešavljenja, nešto. Malo sam zaokrugliji. Bolje mi opstavi kad sam okrugao. Zdravo. Što sam nabio kolenom. Učivao sam par Jordanki, ali su mi otkazivali poručbinu. Zato što navodno nisu bile na stanju. Što sam bio tad stidljiv, bio sam anksiozan. Brinuo sam se što će reći ljudi o meni na internetu. Air Force One majica. A sad mi baš briga, možda mi kažeš šta većiš. Ali dobro, možda to dolazi sa starosti, sa malo ovoj. Možda sam imao samo nizati sa celom. Nisam primetio ove zvezdice kad sam naručivao. Možda dva put u životu. 1982. Lep detalj, pošto je Nike Air Force prvi put izašao 1982. godine, a ostalo je istorija. Vidi kada su bile lepe na... Kidaj. Dobri dan, ja Nike nosim, Air Force nosim. One High, kiši, to, nisu se Red Gum. Puno izlizale, ali bila su tad sveže, sjajile se baš. Ništa kao nove patike. Ovo je polo, one koje sam uzimao. Čekaj, ovdje imam kako njuši patike, jel tako? Nove patike, ništa kao nove patike. Ove polovne koje sam uzimao, nisam mogao da njušim. Ovaj model je prvobitno najavljen kao specijal zašao u plave Air Force One. A imam ove stare, da što sam se izlizala, što sam ih gazio kolima. E da, inače, ovaj, da li hoćete da snimim eksperiment kako ih otvaram? Vi što nisam, kad malo otapljuju, mislim da snimam malo. I ono, oblačilo se opet, izgleda nam opet šalju sneg sa harpom i 5G mrežom i to. Osjeti se ta premium koža. Dobro su napravljene, sviđaju mi se i ovi šavovi. Napred je. Šavovi mi se sviđaju. Što namate? Aha, i tu imam. A si bila dobra na nogama, to je. Ovdje imam. Baš biti iz Jordanke, neće da mi to copyrightuju. Zato što treba dugo vremena da se montira video. Treba dugo vremena da se montira. Tad sam imao stari laptop, ovaj nisam mogu da eksportujem. Pošto mi je ADSL bio užasno spor, vidite i kakve bi video treba da radim. Ja sam smoren, ja sam debel, to je mlitav. Nisam baš tad bio u treningu. Ako nisam rekao ništa pametno ili... Ja sam ovaj previš anksiozan da idem u teretanu. Možda sam imao i nizak testosteron. To je sve povezano. Nespavanje, loša ishrana, nevežbanje, anksioznost, nizak testosteron, to je sve u jedno. Tako nešto? Mislim, išli smo u Beču. Imao sam sat neki. Da, tad sam bio sam zabrinut šta mi ljudi govore preko interneta i to. Sad me briga, možda mi pišeš. Inače, ali sad me je smora zato što ne prozivajmo u komentarima. Tad su me prozivali, pa su mi srangirali videi. A sad kad nema reakcija, eto, težak je život ovih youtubera. Ja, ovoliko patika u životu nisam imao. Pozdrav za Đoleta, brata, znam Đoleta ko je. Aha, vidi, policija s patikama moja.
Koje hrve, verovatno si pokušao naručiti. A, ovo je, znam koji je ovo, ono radi u Tik Shop sad. Nermin. Jel Nermin? Zaboravio sam. Ne, nebitno. Uglavnom, ovaj, pozdrav za njega. Brak je, znam ga. E, svaka ti je kao Njegoša, ovaj, Katić. Jel mogu ove patike da se nose po kiši snegu? Rekao si u klipu, a i tu je tad sam davao savete. Kupi harače. Geez, English title, but speaks like the bad guys from Call of Duty. Consider me pissed. Što sam odgovorio? A nisam. Nisam još odgovorio, ko zna. Možda mi neko drugi odgovorio po obrisu komentara. You must be fun at parties. Eto. Ovo, mislim da je to to što se tiče ovih ovo, videa. Tad nisam imao ni intro, ni ništa, ni logo. Već smo 20 nešto minuta snimali ovo. Tako da, ako vam se svidio ovaj koncept, javite i onda ću ja da reagujem. Komentarišite možda na šta bi mogu da reagujem. Komentarišite, ne znam, neke predloge i to, pa ću ja da snimam. I onako nemam pametnih posla. Hvala vam što pratite ovoliko godina. Do sljedećeg gledanja. Inače, da, nisam zaboravio da kažem, dobijem 21 dislike. Eto, 69, 69 lajkova. Do sljedećeg gledanja. Šta da vam kažem? Pratite mi dalje ako vam se sviđa kontent, ako ne, dobro. I ostalo da se kaže, nigi, nigi, nigi vlogs.